Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz kombinatorike. Pitanje je koliko šestocifrenih brojeva koji su deljivi sa 5 možemo da sastavimo od cifara 1, 2, 3, 4, 5, 6 pod uslovom da se cifre ne ponavljaju. Dakle, ovdje imamo tri neka uslova u zadatku i moramo da vidimo koliko ima takvih cifara koje se ne ponavljaju. Za početak mi ćemo imati neki šestocifreni broj, ajde ja mogu ovako da nacrtam kao da ćemo tu da smestimo nekih šest cifara i sad te cifre se neće ponavljati. Dakle, imat ćemo ili permutacije ili varijacije ili kombinacije bez ponavljanja. Uslov je da ti brojevi budu deljivi sa 5 i da budu sastavljeni od ovih cifara 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači imamo cifre 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ako želimo da naš broj bude deljiv sa 5, onda će on morati da se završava na 0 ili na 5. Ovde nemamo 0, ali imamo peticu, tako da će obavezno petica morati da bude na posljednjem mestu u ovom broju. Drugim rečima, ostaće nam 5 mesta gde ćemo mi smeštati cifre ovih prvih 5 mesta i moći ćemo da smestimo ovih ukupno 5 brojeva koji su nam ostali. Znači ovde ostalo 4, ovde 1, imamo 5 tih cifara i smeštat ćemo na ta 5 mesta. Dakle, kada imate isti broj mesta i isti broj cifara, to će zapravo biti permutacije. Kakve će biti permutacije? Permutacije će biti bez ponavljanja, jer nam se kaže u zadatku da cifre ne smiju da se ponavljaju. I onda ćemo imati formulu da su permutacije od n elemenata jednake po formuli n faktorijal. Drugim rečima, ovde ćemo imati permutacije od 5 elemenata, a to će biti jednako 5 faktorijal. Dakle, te permutacije će biti jednake 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1, p od 5 će biti jednako, 5 i 4 je 20 puta 3 je 60, 60 puta 2 je 120, 120 puta 1 je 120, dakle dobili smo taj rešenje 120, odnosno možemo da sastavimo 120 šestocifrenih brojeva koji su deljivi sa 5, sačinjeni od ovih cifara 1, 2, 3, 4, 5, 6 i da se cifre ne ponavljaju. Toliko što se tiče ove lekcije, pozdrav!